Za svakog stranca koji prisustvuje venčanju mora postojati sudski tumač da bi razumeo sam čin venčanja. Ovde se je jedan paradoks napravljen s obzirom da oni nisu strani državljani. Dolazimo do jedne besmislice, jer prvo nisu stranci, naši su državljani, a imaju znači potrebu da razumeju sam čin venčanja. Naša država nije uvela taj moment niti razmišljala o tim ljudima, praktično su oni diskriminisani. U principu bi trebao da se insistira na sudskom tumaču, jer danas sutra možeš da poništiti taj brak, jer oni mogu navesti da ništa nisu razumeli i da ništa nisu shvatili.